Reci mi, sa kim najčešće sparinguješ ovde i gde igraš? Ti treniraš ovde najčešće? Ja treniram na Tipsareviću, ali ovde dolazim na individualne treninge. A sparinge s kim najčešće igraš? I tamo i ovde? Pa tamo najčešće igram sa nekom Sofijom Pintor. Igram tako sa Stresom, pa treniraju tamo moje godište i tako. Aha, a ko ti je trener? Trener mi je Radio Zubić. Hvala ti. A reci mi, na ovom turniru kako je bilo? Koliko si meča vodila? Četiri meča. Mislim, nisam igrala nešto specijalno. Dobro sam igrala, ali... A dobro, ovde nije toliko takmičarski, toliko značaj. Hvala ti puno. Jena, čestitam ti na drugom mestu u dublu u Kopru i u singlu si bila dobro. Dok je beše? Četvrt finala? Treći kol? Mislim, treće kolo. Mislim da je to osmina finala bila. I kakvi su utisci iz Kopra? Kako je tamo? Pa organizacija i sve to je bilo lepo. To je u stvari, ti tereni su u sklopu teniskog centra i onako baš je bilo pored igralište dovoljno mesta za zagrevanje. Pošto je to, pošto je baš veliko to i na velikoj površini su raspoređeni tereni. Zanimljivo mi je bilo to što su netovi bili pozivani na mikrofonu i što se sve tako odbijalo. Znači sve profi onako? Da. Da, da, da. I kako je bilo u finalu, u polufinalu, koji je meč bio najbolji sa Darijom kad si igrao drugu? Pa, mislim da je bilo polufinalu, to je bilo onako i tenzije malo, nije nam bilo sve na da li ćemo da izgubimo. Igrali smo relativno baš dobro, one su baš bile jake i napucavale nas kad su bili na voleju, tu je bilo malo frka. Ali ste izdržale? Izdržale smo, a u finalu sudije je bilo isto baš lepo sa njihove strane, ali nismo baš pokazali naš maksimum, malo smo bili, ja mislim, umorni. Dobro, ovo nije loše. E, reci mi ovde sa kim treniraš i tako, ko ti trenira? Pa, grupu treniram s David Ljudinom. Evo, odzumiramo Davide. Onda u grupi sam s Aleksom Mišićem, Vukom Rađenovićem i Andrejom. Koji nam beži, dobro. I Andrejom Komnenićem. A individualno trening imam sa Nemanjom Višnićem, evo ga ovde sa strane. Da. I tako. A s kim sparinguješ najčešće? Pa, ne sparinguješ. Sparing redko kad imam, ali gledam, to je sve u sklopu. Ovde na turniru jesi igrala neke mečeve? Na ovom sad, klupska? A, pa... nećemo to. Dobro, dobro. Hvala ti, hvala.